Za našu rubriku Aktuelno danas govori Vidojko Panajotović, pomoćnik gradonačelnika za poljoprivredu. Gospodine Panajotoviću, hvala što govorite za Portal Plus Online. Hvala i vama što ste me pozvali, što ste ovde kod mene. Samo da vam kažem, nisam ja sam dužan samo za poljoprivredu. Ja sam koalicioni partner ovde Klasiću, mi smo se dogovorili, ja sam zadužen još i za saradnju s državnim organima, znači biti saradnju sa inostranim organima, pošto sam ja član Skupštine Euroregiona Evrope, tako da... Naravno, puno funkcije. Tako je, da budemo načisto. Znači, mislim da jedan od obaveza koje imam je i ta. Naravno, da. Verovato, gradonačelnik kaže, pošto si dugo godina ovdje, imaš puno iskustva, ti će sve da znaš što nije spomenuo. Jeste. Tako je bilo, tako je. Iskustvo je najbitnije u suštini. Kao što rekao, hvala vam što govorite za naš portal. Na početku ovog razgovora krenut ćemo priču od Fonda za poljoprivredu, je li tako? Već smo i više puta govorili o tome. Ove godine 56 miliona dinara bilo. Kako je protekla potrošnja, da li je ostalo para u budžetu i kako se pripremate za narednu godinu? Pa da vam kažem, odlično je i izvršenje budžeta i potrošnje budžeta. Ja očekujem da tu krajem novembra već budemo završili. I znate da mi dajemo onoliko para koliko imamo. Ostale zahteve prima naša služba i onda to isplaćamo sledeće godine. Odlično ide za sada. Evo, pred par dana smo raspisali javni poziv za veštačko osemenjavanje. To traje desetak dana. To su 3 miliona u pitanju i mislim da to neće biti nikakav problem. Tačno je 56 miliona. 56 miliona ćemo vratno imati sledeće godine. Pokazalo se da je to ono baš kako treba. I tu bi samo mogli nešto malo, neke novine da dodamo u tom planu za sledeće godine. Naše stručne službe normalno sa mnom radimo na tome i mislim da ćemo to, kad bude se kreirao budžet za sledeću godinu, da to iznesemo i da normalno dogovor sa gradonačelnikom to i prezentiramo, a i da ostvarimo to. Da, za koje namene su konkretno bio opredeljen ovaj novac, evo da pomenemo ono što je najbitnije? Pa mi, znate šta, mi uvek dajemo za mehanizaciju, onda za voćarstvo, pčelarstvo, za sve. Što se tiče poljoprivrede, za sve smo davali. Ovih godina dajemo to. I mora da kažete da 54 miliona i 700 hiljada koji direktno ide kao subvencije, nisu malo to sredstvo. I drago mi je da se to više i više ljudi uzimaju ta sredstva, znači normalno je, oni koji radite, oni se vraćaju sve iz godinu u godinu, međutim ima ih novih, što mi je drago i mislim da ćemo zajedno sa službom sada napravimo jednu analizu, da jel bez toga ne možemo da pravimo druge planove, da vidimo gde je najviše novca otišlo, gde se najviše vidi posao i da tu, ako treba, ulažemo i više sredstava nego što smo ulagali do sada. Da, pitao bih vas i o saradnji sa ministarstvom, resornim ministarstvom. Ja mislim da je saradnja na visokom nivou, što se generalno ogleda u stanju, da tako kažemo, poljoprivrede na našem području. Pa mi smo uvek imali dobre saradnje sa Vladom Republike Srbije. Evo, ja sam dugo godina ovde, 30 nešto godina sam već ovde. Evo, 18-19 godina smo zajedno sa Vacićem, sada i sa SNS-om u koaliciji. I puno toga smo uradili ovde, ali uradili smo puno toga i zahvaljujući resornim ministarstvima iz Vlade Republike Srbije. Ja sam uvek govorio, novac je gore, u Beogradu, treba znati i umeti doneti novac u Pirotu. I za puteve, i za poljoprivredu, i za sve ono što treba, za energanu, pa 4 miliona evra košta energana tamo. To je neko mora da donese ovde u Pirotu. Ta energana je mogla da bude bilo gde u Srbiji, kad finansira država i garantuje država. Normalno mi smo dali, ono što smo trebali davati, dali smo i svaka čast. I vidite, imamo jednu najsavršeniju organu u Pirotu. To se tiče i poljoprivrede. Imamo dobru saradnju, dobijemo pohvale uvek od ozgodnih. Naši planovi su uvek usvojeni bez nikakvih primetbi, jer znate šta, da bi mogli da trošimo budžet, mora da imamo saglasnost ministarstva poljoprivrede. Mislim, kad kažem budžet, budžet za poljoprivredu, mislim. Tako da je za sada odlična saradnja. Evo sad, ipak dobili smo vladu, sad polako pokušavamo da pravimo kontakte, da vidimo ko gde je. Mi iz SPS-a dobili smo privredu, dobili smo prosvetu, dobili smo ministra spoljnih poslova, dobili smo dva resora, dva ministra bez portfelja, pa da vidimo šta oni, njihova realnost, šta je tu, gde možemo da pomognemo. Normalno u saradu sa našim koalicijskim partnerima, koji su većinski partneri kod nas,
oni imaju, moram da kažem i da priznam da oni imaju većinu i bez nas. Ali zbog dogovorovići saradnje, mi smo ponovo ostali tu, jer smo se pokazali kao vrlo korektan koalicijski partner i mislim da to oni cene. I nadam se našoj saradnji dalje. A što se tiče resornih ministara i donošenja para ovde, mi sada imamo budžet jedne, skoro blizu 3 milijarde. Imali smo, kad smo dolazili mnogo malo, prošle godine smo imali 2 milijarde, pa 2,200, pa 2,5. Tu je negde oko 3 milijarde, ali sve je poskupilo. Nemo kažemo sad, ako hoće, želimo da napravimo kilometar asfalta koji je bio 5 ili 10 miliona, sad je 15 ili 17 miliona. I to je veliki problem za nas ovde, ali zato ako se snađemo i ako umemo da donesemo par ovde, a vidi se da znamo, po ono što se gradi ovde u Pirotu i još kakav je Pirot bio pred 30 godine, 20, kad smo došli bio ovde i sada to je već, ko želi i ko je dobro nameran, on će to kaže tako je, ko nije, on može da kritikuje ceo dan, tako da, ali mi želimo da pokažemo da smo sposobni, da znamo da radimo svoj posao i da gradimo dobro. Da. Pomenuli ste asfalt i čini mi se kad se vratimo unazad i kada se setim svega onoga što se uradilo i na koji način se uradilo, vi ste uvek govorili put do svakog sela, put do svake kuće i generalno se ti planovi i realizuju, je li tako? Pa idemo pomalo, pomalo, ali završavamo. Mi imamo tu preko 300 km samo lokalnih puteva koji su u našoj ingerenciji. Naša opština je predstavljena državnim putevi, magistralni autoput, regionalni putevi, ali oni naši putevi, lokalni, prema selima, to je preko 330 km. A imamo negde oko samo 22-23 km koje nismo uradili za sada. To ne znači da nećemo da uradimo. Mi imamo problem prema Sinjoj Glavi, to je put oko 11 km od Rasnice, ali je pozamašna soma novca u pitanju, to je preko 150-160 miliona, a možda i više sad po novim cenama. Onda je taj deo kad već pričamo tamo, verovite se revde, ali to je tamo. I onda imamo ovde u Gornjom Visoku, imamo od Vrela do Jelovice put je stvarno u lošem stanju. U Srednjem Visoku smo završili osim do Pokrevenika, to su 3-4 km. Imamo prema Zaskovcima, tamo radili smo nešto, sad tu je 3,5 km. Ove godine smo radili kroz selo Rudinje, ovamo, ljudi su prezavolji. Završili smo Ragodeš, tu do Rudinje ostalo je oko 2 km, 1,8 km. Šugljin ima 1,2 km. I za Mirkovci u planu je, ako bude sve kako treba, ako država ispoštuje ono što je nekada obećala, da napravi ovaj put preko Mirkovaca do Babinog Zuba, onda smo i taj problem rešili. Evo vidite koliko je to, to je vrlo malo. A kad smo nekad došli, svi putevi su bili, svi putevi prema selima su bili ruinirani. I kad sad stvarno stavili na papir i razmišljamo, mi smo stvarno dosta uradili. Šta je izvesno da će se raditi u narednom periodu, možda naredne godine, od svega toga što ste... Pa od ovo, pa sve je izvesno da vam iskreno kažem. Mi moramo da napravimo te, pa mi smo to obećali, a i naša je obaveza. To što negde živi 20 ili 30 ili 10 čoveka. Pa ko daje nama za pravo da mi tim ljudima ne napravimo taj put? Pa oni imaju svoju decu, imaju ljudi koji žele da vide u lepotu na Staroj planini. Pa i na Suvoj planini. Da vidimo, ako želimo da živimo u selu, da ima gde da se ode, pa mi broj jedan ne moramo da napravimo put. Na našu žalost, sve manje i manje ljudi je gore, prosek tu oko 70 godina u selima. Ali kako da živimo u selu, na koji način? Mi do nas to je da napravimo da nije do rukovodstva grada, do grada, da nije do nas, da mi to uradimo. Ali bez pomoći Republike to ne može se uraditi. To su veliki zahvati, veliki projekti koji traže ogromno ulaganja, ali to samo može država da uradi. Mi, ono što je do nas, mi ćemo to uraditi. Mi smo obećali, ne samo ja, znači obećao, do svakog sela mora da bude asfalt. Ne do sela, nego i kroz selo. Nije samo napraviti do sela, šta ćemo ti 500 metara u selo. Znači mi gledamo, evo kao što smo sada uradili u Rudinje, kroz celo selo smo napravili asfalt ove godine. Ako bude sve u redu, sledeće godine bi to trebali da završimo skroz. Rekao sam malo po Ragodešu smo završili i onda bi krenuli ove putne pravce, ono što je ostalo. Da li ćemo to kilometar, dva, tri prema Sinjoj Glavi ove godine, pa sledeće godine toliko, jer stvarno sredstva su pozamašna.
Ja kažem da je asfalt ispada da je skuplje zlato. Ali tako je. Cenovnik je takav. Ja kad pogledam cenovnik, kad pogledam projekat, koliko košta, nekad nisam mogao da verujem, sad verujem sve, tako, ne, tako da je to. Pored asfalta, radi se i na smeštenim kapacitetima, jel tako, intenzivno, animiraju se i poljoprivredna gazdinstva da se bave turizmom. To nekako ne može da ide jedno bez drugog. Pa ne može, mi smo čak i iz Fonda za poljoprivredu izdvojili 3 milijuna dinara. Imali smo 11 prijava, to smo završili, isplatili smo ta sredstva. Korona kad je došla pre par godina, pokazala je koliko mi malo imamo predsjednika teta ovde u Pirotu, a ogromnu lepotu i ogromno predavo. I najlepšu planinu na Balkanu, to je Stara planina. Mi na našu žalost imamo i jezero gore, 12 km jezera, a da nemamo nikakav objekat gore. Turistički objekat, nemamo ništa. Jest da ponovno kajem na našu žalost i jezero je, da kajem polu prazno, ali je prazno. I došlo je do potrebe da i mi nešto uradimo. Inicijativa je potekla i od turističke organizacije. Mi smo zajedno sa njima napravili kategorizaciju objekata, smeštenih kapaciteta na Staroj planini. Ne samo na Staroj planini, svuda na teritoriji grada Pirota. Evo sad smo doneli odluku i na Skupštini da kupimo dom boraca gore na Vrelu. I mislim da je to pravi potez, isto kao što smo rodili kad smo kupili karalu od vojske pre 10 godina i napravili izuzetno atraktivan objekat gore. Koja je jako posećena sada. 100% posećena preko cele godine. Želimo isto da uradimo ovo, da napravimo dobar projekat, da to uradimo onako kako treba, da ima dovoljno broj smeštenih kapaciteta, da ljudi imaju gde da odu. Trenutno sada, da nemamo par gore tih smeštenih kapaciteta i da nemamo ovih privatnika kafana Vrelo i ovaj Pepe Gali što imaju desetak po desetak soba, 15, koliko, 18, otprilike tako, imaju, mi ne bi imali gde gore nas turista da ode gore kod ove zastane. Normalno imamo i par vikendica koji izdaju to gore, ali to je suviše malo za onu potražnju koju smo imali pre 3 godine. A da smo imali onda to, onda bi ti ljudi došli ponovo. Ima mnogi njih koji su se vratili, nisu našli gde da prespavaju, onda su tražili druge destinacije. A da su došli prvi put da vide šta ima ono prirodno bogatstvo naše gore, što imamo i one vodopade, i onu planinu, i ono što ima, priča bi bila tekla bolja i ti ljudi bi pričali drugima i to ide, reklama, propaganda, šta vam kažem. I onda bi se čulo i za Staru planinu, i za Pirot, i za naše Dojkince, i Rsovce, i za Mirkovce, pa i za Silju glavu treba da se čuje. Doromlazi, to je mnogo lepo mesto, mnogo lepo, ali na mnogo lepo mesto smešteno. Ja sam bio više puta. Zapravo nema sela u Pirotsku, najmanje jedan kemal, sigurno stotinak puta da nisam bio. Da, neka sela se popularizuju, to smo sada videli, ali neka se i gasi, to moramo ipak da kažemo, sve manje ljudi, neka su i ostala bez svojih meštana. Sad ste pomenuli, nema sela u kojem niste bili. Šta je ono što vidite na terenu i koji su to gorući problemi generalno? Pa da vam kažem, evo problem, 50.000 i nešto, 30-40 stanovnika mi imamo Pirot i grad i sela. Imali smo 57 ljudi. Znači, gasi se. Svuda je problem isti. U 52-3%, 4. Znači, u 43 sela mi nemamo prodavnice. Broj 1. Mi smo napravili selo, kad umre neko, kuće se zatvara, gasi se. Deca su u gradu, išli gore dok su otac i majke živi, oni su nešto radili gore. To što ako je ostalo nešto od stoke, to se prodaje i na našu žalost ta kuća se zatvara. Dolaze oni posle, ali nije to više. Mi u Mirkovci imamo 2 stanovnika. Koliko ja znam, u Belu mislim da ima 1 ili nijedan. U Milojkovac nijedan. U Ržanu imamo 6 stanovnika. Nekad je bila opština. U Dojkinci, koje je najveće selo na Staroj planini, imamo sad 92 stanovnika. Znači, ispod 100 je palo. Jedno 20-ak ima u Brlog, Slavenja je tu oko 10-12, Hrstovci gore, Topli do 10-ak stanovnika.
Zaskovci to isto 15-20 prilike tako puno ide. Rudinje, tu ima stotinak stanovnika, to je već malo življe, Ragodiš, tu je manje od 50-60. Pa mogu da nabrojim skoro svaka sela koliko stanovnika ima tu. Možda pogledaš i za jedan, dva, ali teško. Pošto gledam stalno, ja, ipak sam ja i vodim partiju, Slovičku partiju Srbije, ja sam predsjednik, pa imam i one podatke oko biračkih odbora, od liste, glasačke liste, ali što treba. Tako da pamtim dosta toga. Ali svuda je isti problem. Ljude samo žele da imaju put, da im dođe lekar. Tu imamo strašan problem, evo, od kako je počela korona, strašan problem što se tiče primarne zaštite. Evo, sad su jedno što počeli, evo, u Temsku ide jednom nedeljno, ali bio je svakog dana. Bio je u Cerovu jednom nedeljno, sad u Temsku dolazi jednom. A gore bez ovih i ne ide više. A svuda je tako, nažalost. Ide samo u Visočku Ružanu po jednom u Temsku i jednom u Belopolje. A onih 68 sela, šta je s njima? Tu mora da povedemo malo računa. Jezda je problem, kažu problem oko lekara i oko organizacije posla zbog korone, ali pa nije samo korona, moji ljudi imaju i neke druge bolesti, pa žele lekove da im se prepišu, pa im je teško da dođu u gradu, dođe, nema, čak i autobuski prevoz nema kad treba da ima stalno, jer ja moram da shvatim i te ljude koji su prevoznike. Ne može, onda ide prazan, on nema niko. Jezda mi plaćamo to, ali ako nema ni jednog putnika, ili jedan prođe, njima se ne isplati, ali dobro, ono što smo mi uradili, ono što smo potpisali ugovor, to se poštuje. Tako da, to nije sporno. Tako da, verovatno je ovo danak koji plaćamo iz 50. godine prošlog veka, kad su svi sela morali dođu u grad, u industriji, neko, čak i na silu su ljudi dovoženi kamionima ovde da rade. Sela su nam se praznili, iz godine u godine sve manje i manje. A nekad je 90% ljudi su živjeli na selu, a 10% u gradu. Sad je obrnuto, pa i više od 90% živi u gradu sad nego na selu. To će sad zadnji potpis da pokaže sve, sve ćemo znati za par dana. Tako da, ali, s obzirom na ono što znam, što vidim, evo, otprilike je to tako. Da smo bili nekada, su bili, to ne mi, nego ta pametni, pa da su svako veće selo pravile fabrike, kao što su radili u Sloveniji, sad bi nam i sela bila puna, a ne bi samo bio grad. Ali, šta da radimo? Ja sam malo pre rekao, da bi vratili nekog na selo, to treba ogromni projekti. A to ne možemo, mi radimo lokalna samouprava, to je samo jedna država, pa možda i šire država, možda neki plan Evropske unije ili bilo čega, da se napravi nešto, da je neke fabrike, da se povrate ljudi, da mogu da im se omogući dobre plate, da ovo, zašto ne bi radio neko? Da, jedan od projekta ministarstva su i subvencije za kupovinu kuća. Je li tako? I tu je naša samouprava. Pa mi smo shvatili taj projekat prošle godine ozbiljno i zato smo i prošle godine dobili 12 kuće kada se skoro niko nije hteo javi. Nismo mi dobili, dobili smo sredstava od komisije i ministarstva da ti ljudi, njih 15 u Pirotu, za to smo kupili za sada i ove godine 3, prošle godine 12, da dobiju od ministarstva sredstva da kupe kuću na selo. Ali oni kupuju selo, to su kupuju sve prigradske selo. Niko nije kupio gore, što sam malo prema sela nazvao, u Jelovicu, u Dojginci, u Vrstovci, u Orlju, u Bazoviku, u Šugrin. Dakle, svi žele ponovo da budu povezani sa gradom. Pa ne, ja razumijem te ljude. Oni žele, mladi ljudi žele sve ovo samostale. Žele da budu nezavisni od roditelja, da li mlade ili mladoženje, nije bitno, da žive sami i ovo im je šansa da kupe jednu kuću tubu. Ali ako oni kupe gore, čekaj će da žive te ljudi. Kupiš kuću u Dojkinci, šta sad? Dobio sam pare od države, kupio sam kuću za 10.000 evra, to je maksimum, ili 8, nije bitno. I sad ja gore kupim kuću, pa dolaze deca, pa treba se jedan nešto, treba se obuče nešto. Znači, i tu mora da razmišljamo o tu temu isto. Ako već želje se odamo, moramo određene uslovi da moraju. To su poljoprivredne mašine, kada niste. Sad da se neko vrati na selo, pa njime su nam korov do metar i pod ovdje. Znači, ja sam iz Cerove, svaki dan gledam. Sad da se neko vrati ko nije bio tamo. Ono što ima djedovina, što mu ostala njegove tamo, pa tu treba puno truda, samo da počišti to, da te njive i ono što od korova, kamoli da to odrađe. Ali ako nema uslova, kako će to odrađe? Ili kaže da čuva stoku, pa kako da čuvam sad? Kad nema, treba da kupim.
Treba je lako da čuvaš prokletje, šta će preko zime? Da spremiš hranu. Ta stoka se zimi zatvara, nema gde da ide. Padne sneg, gore na Staroj planini pada po pola metra, nekad pa nekad i dva, ali sad trenutno tako. Znači, mora da razmišljamo na tu temu. Nije samo da daš mu pa kupi, a on posle toga ništa. Da. Dosta je znači faktora koji utiču na to da se mladi generalno vraćaju apsolutno, selima. A lokalna samouprava generalno ima planove i da u budućnosti deluje. Pa mi možemo samo damo ova podsticajna sredstva što dajemo sad, ali taj projekat mora da vodi država. Jer budžet države i budžet naše lokalne samouprave, to velika razlika ima. Po Rimu je neki budžeti nekih ministarstva po 50-100 puta više nego mi što imamo, kak je više to, nego mi što imamo za ceo budžet grada. Tako da mora da razmišljamo na tu temu, da nađemo neke ideje. Mi smo napravili ideja koja je donela opštinsko veće naše gradsko, da tamo gde ima na 10 km, gde ima manje od 100 stanovnika, gde imamo naše objekte, gde sad plaćamo struju u tim objektima, struju u komunalije mi plaćamo. Znači, naši strujomeri, da ako neko želi da otvori prodavnicu, izvolite, dođite, nećete, mi ćemo plaćati sve to, što smo plaćali do sad, samo po trošku. A to ne znači da sad neko ima neku privatnu kuću, pa on, pa da mu mi sad doplaćimo struju, to ne važi za to. Da li se niko se nije javio? Nije. Niko se nije javio. Nema interesa, prvo gore, tu su ova sela, dalja sela, tu su po 10, 15 čoveka, 20. A da bi on otvorio, on mora kupi fiskalnu kasu, da plaće radnika, to nema šanse to. Mi smo imali dobru nameru, da u neko selo koje je bliže okolo, pa da nešto radimo. Da pomognemo tim ljudima, da se ne muče. Ali, nažalost, za sad nema ništa. Očekujemo da bude kako treba. Bože moj, može ima vremena za tome. Može se neko predomisliti, ali to su dobre stvari, to su jedna stvar, neke mera koje smo mi mogli da, kao lokalna samouprava, da uradimo. I mi smo uradili, ali međutim niko nije. Ali 43 sela nema obnavljanja. Pa i tamo, evo, ja mogu to isto, da pričamo sad, kod mene u mom kraju samo u Crvoj obnavljanja. I to je, ovamo u Temsku ima dole, gore nema, u Zaskovci nema. Vidim je neka mala u topu dolu, to radi ili radi. U Srednjem Visoku nigde nema. Ni Dobrilovo, ni Šor, gore niko, 107 sela, ništa. U Gornji Visok ima u Rosovci, da, u Rosovci ima u Dojginci. Sad počeo da radi ovaj, hteli da zatvore, pa preuzeo ovaj peda što drži kafanu, preuzeo, kaže, prebranju su gore. Super je to. Na ovamo skoro nema niko na gore. Od Krupca na gore, skoro nikog, da ne verujete, ali istina je. Evo, nego vas ima, gore cilja glava, to je daleko. Mnogo, mnogo sela nema, nema prodavnica. A vam po Crnogorište nema. Da ne verujete, ali istina je. Ne, ugasi se, pa otvore, ugasi se, gore. Ali, nažalost, u to vremenu živimo. Ali želim, ali stvarno, ti ljudi koji živi na selima, jer mi treba, ja sam uvijek, mi treba da im platimo da žive gore. Pa da ima kod kog da odemo, to su iskvareni ljudi, dobri ljudi. Ljudi koji su ostali gore i bavaju sa time, jednostavno preživljavaju to. Jeste. A i ovde u gradu smo, moram priznam, smo dosta uradili. Ja, grad, grostano, nikad je sad u gradu, u Pirotu. I mi pokušavamo da stvorimo uslove da Pirot, ja uvek pričam, da bude jedan mali evropski grad. Znači da mladi se vraćaju u Pirot, da nije iz Pirota. Mi imamo tu sreću da je Tarz došao ovde kod nas, da su nekim mladi ljudi, inženjeri, stručnjaci došli u Pirot, pa čak i iz Vojvodine imamo ovde koji su tu kod nas. To je, pokušavamo ponovo da ako možemo da vratimo vojsku u Pirot, to ti kao da se otvori jednu malo jaču fabriku. Nekada su nam obećali, vidit ćemo sada ponovo, evo, sad novo ministarstvo, novo da probamo ponovo da to vratimo kod nas, ima svi idealni uslovi. Mora, verovatno vi ste mlad čovjek, pa zbog toga, ne znate, Pirotska kasarna je pregašena, dva puta pre toga proglašavana za najbolju kasarnu u Jugoslaviji. Ovde. Mi smo imali 2000 vojnika ovde, plus starešine, da to je bilo to... Dobro je. Da, načeli smo mnoge teme, a o tome ćemo tek govoriti. Pa da, ali to su životne teme. Mi ovde
Vidite i sami, onaj ko dođe u Pirot posle dužeg vremena, nije par godina, pa dođe sad, pune se one iznenade, ali prijatno se iznenade, koliko Pirot se, kaže, za razliku ostalih gradova, napređuje u infrastrukturi, prave se nove zgrade, bazen, evo sad otvoren bazen, pravimo, evo, dom vojska, ono što smo kupili, vidi se, bit će to jedan od lepših zgrada ovdje u centru grada. To je ono što treba. Sad kupujemo ponovo, kao je ono što sam rekao malo pre, vrelo. Pravit ćemo projekat, verovatno ćemo pokušati preko granične saradnje da najmemo nešto lomca, kao što smo uradili i sa Kraulom u Dojkicima. I da stvarno Pirot na ovoj našoj mapi Srbije pa i šire dobije veliki plus, što se tiče i turizma, ali i uslova za život. U gradu. To nam je uslov, da. Ponovno. Nama je cilj ovdje da se mladi, kad završe fakultet, vraćaju u Pirot, da tu nalaze da dobro radna mjesta, da tu žive, da tu stvaru provise, da naše škole budu pune, da se ne gase i da Piroćanci što bolje žive. Tako, što je u stvari i najbitnije. To je najbitnije. I da budu zdravi i da normalno imaju što bolje uslovi života. Znači da kupovna moć naših građana bude daleko veća nego možda negdje gde oni zamišljaju da idu. Da, tako je. Tako ćemo i završiti ovaj naš današnji razgovor. Hvala vam puno. Nema na čemu. Razgovor i puno uspeha u daljem radu. Hvala lepo, ja sam uvijek raspoložen. Vi znate da se mi nikad ne dogovaram oko teme. Ono što znam, a dugo vremena sam ovdje, tako da pratim. Tako je. Tako je, hvala puno širom. Za razliku od onih koji stalno pišu proti mene, ja ipak radim svoj posao na kako treba. Tako je, tamo posao. Tamo posao. Hvala vam.